početnici, dobro me slušajte sada. Sada ćemo da pričamo o jednom od najboljih parfema za proleće, za početnike, a vala i za iskusne. Moram da vam kažem, ja kao čovjek ko opet kažem, ima 300 parfema, već sam u ovom hobiju koliko? Skoro već 7 godina i preko 7 godina. Ja sam tek skoro skontao, znači kad se sve sabere i oduzme, ovo je jedan od najboljih parfema, pa ćemo sad malo da pričamo o njemu. Da vam kažem kako je moje iskustvo kad sam ga nosio i zašto savjetujem vama da ovo bude jedan od parfema koji morate imati. To je moje mišljenje, zato što kad se sve sabere i oduzme, ovaj parfem radi posao. I to je ono što je jako važno. Često vi koji ulazite u parfemski hobi, pogotovo novajlije, hoćete za što manje love da uzmete nešto što je dobro. I ja sam siguran da ima takvih parfema, pričao sam o njima na mom kanalu, ali ako nećete da mnogo testirate i ne želite sad mnogo da ulazite u ovaj hobi, a da izaberete savršen parfem, ovo je moja preporuka. Dame i gospodo, danas pričamo o Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme. Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Pričat ćemo o parfemima za proleće u narednim nedeljama. Uskoro ide video top 10 parfema najboljih za proleće, tako da obavezno kliknite dugme subscribe, da vam ne bi taj video promakao, ide uskoro. A sada ćemo da pričamo o jednom parfemu koji će se definitivno naći na toj listi i koji je definitivno jedan od najboljih kada, znači, jeste, malo je skuplji, ja se slažem, Chanel parfemi nisu jeftini, generalno, gde god da ih kupujete, treba da se odvoji 100 evra, minimum, ali ti daješ 100 evra i ti dobijaš 100 evra, ako ne i više, vrednosti parfema. Ima sve. E sad, parfemi za proleće. Ako ste početnici, šta je to parfem? Kako to može da bude parfem za proleće? Pa lepo može. Znači, prvo mora da bude svež, znači mora da bude, da ne sme da bude gust i previše sladak kao što su oni za zimu, jer opet, znaš, kao dođe ti sunce, ne očekuješ ga i odmah se usladi parfem i izgubi trajnost. S druge strane, znači, mora da ima trajnost, jer sad kad si u hladu, mora da bude jak da izdrži to, tako da mora da bude i svež, a mora da bude i jak. Obično su ili sveži ili jaki. Proleće i jesen kao prelazni periodi zahtevaju da parfemi imaju to i ovaj parfem ima upravo to. Hajde da kažem pre svega, znači ovo je vrlo popularna linija. Ja sam ovaj video čuo u jednom YouTube klipu. Šta sam rekao? 2000 years later. Ja sam za ovaj parfem čuo u jednom YouTube klipu i kao, ok, nije me mnogo ubedio. Ja sam otišao u parfumeriju, zaista bio mi je cool, ali me nije ubedio da ga kupujem. Međutim, došao je jednom ortak, sećam se, mislim da smo išli u teretanu ili tako nešto, i ušao sam u kola i samo sam bio u fazonu, brate, šta ovo miriše kao bog, šta si stavio? I on kao, nemam pojma, kao neki dekant. I izvadi dekant i ja pročitam Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme. Rekao sam, to je to, brate, idem i kupujem. Ono što vam savjetujem kada kupujete Chanel parfeme, najbitnija stvar jeste ako imate love, znači opet, ako nemate love, razumem, ali ako imate love, uzmite najveću mililitražu, zato što platit ćete malo više od 100 mililitara, pošto je ovo 150 mililitara, znači malo više plaćate od 100 mililitara, a dobijate bukvalno celu bočicu od 50 mililitara zajedno sa tim. Tako da se najviše isplati uzimate ovaj parfem od 150 mililitara. To je jedan mali savjet ako kupujete već Chanel parfeme. Nevezano samo za ovaj, za sve. I Bleu de Chanel, i Allure Homme Sport običan, i Allure Homme Edition Blanche. Šta god uzimajte od 150, to vam je moj topli savjet. E sad, zašto je parfem savršen za proleće? Šta smo rekli? Svež, ima mentu koja je u kombinaciji sa biberom prodorna, neodoljiva, ne samo, znači, ono, nije samo prirodno dopadljiv muškarcima, nego devojke obožavaju. A pogotovo vi, znači sad ima i parfema koje recimo devojke obožavaju, ali se nama ne dopadaju, kao na primjer Versace Eros. Ima i ljudi koji vole Versace Eros, ne kažem, ali ovo je kompromis između onoga što mi volimo da nosimo i ono što devojke vole da osete na nama, to je ovaj parfem i zato ga toliko volim. S druge strane, ublendan je, kao i svi Chanel parfemi, ublendan je do savršenstva, što znači da nećete ništa grubo osjetiti. Evo, ja sad mogu njega da uzmem, da našpicam na ruku, malo samo da ispari alkohol. Ja već mogu da nabijem nos, da ušprknem ko brat Jeremy.
Ne može ništa da mi para nos, što ne mogu da kažem za neke druge brendove, pogotovo jeftinijeg ranga. Tako da parfem je ublendan do savršenstva, znači opet kažem ima pomoranđu, biber i mentu, dok u svoj bazi ima jako lepo određeno zrno tonke, to je ta nota koja kasnije, kako parfem odstoji, tako parfem postaje sve slađi i po mom mišljenju neodoljiviji, ako to može biti pridev. Zato što je to kao pržena vanila sa šećerom, malo šerbet, malo vanila, ali u najboljem mogućem smislu. Ta vanila mu i daje trajnost. Takođe, ono što je jako bitno pomenuti kod ovog parfema, da kada dođe sunce, kao što sam rekao, mora da ima snagu, da traje, lepo traje, ali mora da ima i svežinu kada dođe sunce na tebe, pošto je proleće nepredvidivo, malo sunce, malo ga ima, malo ga nema. On ima i blage morske note, tako da pomoranđa, morske note, biber i menta, kada se ukombinuje sa tom bazom vanile. Kompletan parfem. Znači, traje, dopadljiv, može svako da ga voli, muškarci, devojki, početnici i parfemski eksperti. Ovo je video takođe za parfemske eksperte. Ja znam, znači, ja imam taj problem. Imam 200 nešto parfema na polici i sad kao, čekaj, idem negde za svaki dan neku priliku, idem do prodavnice ili šta je već sad gledam, kao da li stavim Tom Ford, da li da stavim Creed, pa se premišljam. Ovo je parfem koji svako od vas parfemskih eksperata može da uživa u njemu i drugi će uživati u njemu i kada god ga stavite nikad ne možete da pogrešite. Tako da, ljudi ga savjetuju za svakodnevne prilike, ja ga mogu savjetovati za sve prilike. Ako idete u klub, ali po ovom vremenu baš nema mnogo klubova, stavite malo više. Case closed, što bi rekli Amerikanci. Ja nemam više šta da kažem za ovaj parfem, osim da ga probate. Opet kažem, sad neko može da pomisli zašto sad odjednom fokusiram pažnju na ovaj parfem, pa za početnike pre svega, ali eto, toliko ga volim, znači kako da kažem, ovaj parfem sam, znači lako, znači nisam ni razmišljao, odmah sam tresnuo lovu, 150 milki, brate, do kraja života ima da mi traje, i ima da uživam u njegu i ljudi oko mene ima da uživaju, tako da opet kažem, topla preporuka, probajte ga, ako nemate u parfumeriji, uđite u našu grupu Parfemska zajednica Ode Viktor, pitajte da vam neko od članova natoči makar mililitar, dobro, ne znam da će vam natočiti mililitar, ali makar 2, 3, 4, 5, da probate. Ja sam ubeđen da će vam se dopasti, ali opet, najbolje bi bilo da idete u parfumeriju, da testirate na koži milion puta i ako vam se dopadne, i bit ćete ubeđeni da ga kupite kao i ja. Tako da eto, pričat ćemo o njemu u nadolazećim nedeljama. Ja se nadam da vam je ovaj video bio korist, znači savršen parfem za početnike, za eksperte, za muškarce, za devojke, svi ga vole. Šta da vam kažem? Chanel Allure Sport, to je Extreme. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko jeste, obavezno razvalite like dugme i obavezno kliknite dugme subscribe da biste bili u toku sa ovim što ću sada da izbacujem. A stižu bomba klipovi. Sa takvim devojkama sam dogovarao klipove da vi niste sveci, tako da uskoro se vidimo na kanalu Ode Viktor. Opet, ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu.